Maja, ti si jedna od zaštitnih lica jutarnjeg programa na RTS-u bila i mnogi koji su započinjali svoj dan baš uz tebe neće imati više prilike da te gledaju u jutarnjim satima. Zbog čega si se odlučila da napustiš emisiju? Sasvim slučajno, nenamerno, bit će tačno 5 godina kako radim jutarnji program i program koji sam zaista radila sve ovo vreme sa mnogo ljubavi, sa mnogo entuzijazma. Međutim, čini se da je 5 godina i jedan period koji je zaokružio moje vreme u jutarnjem programu. Prosto morate da pratite sebe. Brojni su signali postojali meni koji su me naveli da donesem ovakvu odluku i za sada mislim da je to jako dobra odluka da zaključim taj jedan izuzetno važan deo svog života i prosto da otvorim vrata za nešto sledeće čemu se radujem. Tvoj odlazak iz jutarnjeg programa izazvao je burne reakcije u medijima. Da li si to očekivala? Ne, iskreno nisam. Ja sam osjećala obavezu i osjećala sam u stvari tu potrebu da se pozdravim sa gledaocima, pošto jutarnji program je program koji je u domovima ljudi. Jutarnji program, ako gledamo i po šeru, jutarnji program RTS-a pratilo je u pojedinim momentima i do 56% ljudi koji gledaju televiziju u tom jutarnjem terminu između 6 i 9 sati. I nakon ovih 5 godina ja sam osjetila prosto potrebu da kažem da se više nećemo družiti u jutarnjem, da ćemo se družiti u nekoj drugoj emisiji. I to je izazvalo neverovatne reakcije, zaista nisam očekivala, prosto to je sve proizašlo iz moje jedne potrebe da se oprostim. Kako su reagovali tvoji prijatelji, kako kolege? Pa, niko me nije odgovarao zato što svi me poznaju, svi znaju da ja stvarno izuzetno profesionalno pristupam svom poslu i da sam ozbiljna i da ne bih donela takvu odluku na prečac, ne bih donela sigurno takvu odluku da nisam ozbiljno razmislila o svemu tome, tako da sam doživjela samo podršku, kako u kući, to je meni bilo najvažnije, ja sam o tome razgovarala sa svojim suprugom, tako i od strane nekih svojih najbližih prijatelja koji su jedini i znali da ću ja napustiti jutarnji program, a što se kolega tiče, svi su mi poželjeli sreću, bilo je tu malo onako tuge, što prosto neću više sarađivati sa nekim ljudima sa kojima mi je bilo lepo da sarađujem tokom ovih prethodnih godina, ali ja sam se rešila da gledam u napred, tako da onako sa entuzijazmom gledam u budućnost. Sada se otvaraju jako interesantne mogućnosti, brojne opcije postoje, ali o tome ćemo pričati kada bude vreme. Imaš sada malo više vremena, da li se posvećuješ porodici, privatnom životu, da li planiraš da možda negde na odmor da odeš? To je jedan od planova, da nekoliko dana u februaru iskoristim da sa klincima odem na skijanje i to me jako raduje. Generalno nema tu mnogo odmora. Moja buđenja su se samo pomerila sa 4 sata i 20 minuta koliko je to bilo ranije na 15 do 7 kada ustajemo svi zajedno i spremamo se da krenemo u školu i da krenemo u vrtić, tako da nema tu nekog dugog spavanja. Prosto mene raduju me ta jutra sa mojom decom. Jutra su nešto što najviše volim i što mi je uvek nedostajalo. To je neki period kad su oni posebni, kad su oni uspavani, pospani, kada mi daju da ih malo više mazim, tako da to mi jeste nedostajalo i tome se radujem.